Dobro jutro, Dunja, tebi i našim gledaocima. Ono što je trenutno svakako najaktuelnije i što će između ostalog biti tema današnjeg razgovora sa načelnicom Pirotskog upravnog okruga Draganom Tončić, jeste predstojeći finansijski ciklus novih IPA programa od 2021. do 2027. Načelnice, održan je preliminarni sastanak u Sofiji, vi ste prisustvovali tamo, radne grupe su, da kažemo, počele plan za naredni finansijski ciklus. Ima li kakvih izmena i šta nas očekuje? Pre svega, dobro jutro svim vašim gledaocima. Kao što ste i rekli, u petak je održan prvi inicijalni sastanak sa glasačkim telom sa naše strane i bugarske strane u Ministarstvu za regionalni razvoj, gde su priključene i nevladine organizacije i Evropska komisija za regionalni razvoj. To je bio prvi inicijalni sastanak gde su nam prezentovali novi plan oko ciljeva. Sada će biti opredeljena pet cilja. Još uvek ona nisu jasno iskristalisana, ali će se ići na regionalni razvoj, ići će se na zdravu i zelenu Evropu, na zaštitu životne sredine, znači bit će opredeljena pet cilja. Ono što nam je rečeno i što je izvesno da će budžet za ovaj poziv od 2021. i 2027. biti znatno manji nego prethodni 2014. i 2020. Sledeće godine ulazimo u poslednju godinu realizacije tih IPA programa koji su projekata koji su prošli u prošlom pozivu. Za ovaj naredni poziv će se pripremna dokumentacija već u sledećoj godini podnositi, kada će se na tehničku proveru slati u decembru 2020. i u januaru 2021. i možemo očekivati već prve pozive u martu 2021. Znači, isti onaj program kao što je bio i za prethodni poziv, s tim što je budžet znatno manji, što je sa bugarske strane šest oblasti koje će aplicirati, sa naše strane sedam, Pirot, Niš, Zaječar, Bor, Leskovac i Prokuplje. To je bilo u ovom prvom inicijalnom sastanku. Mi smo, načelnici okruga, su uključeni preko Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu kao glasačko telo. Mi, znači, imamo na sastancima, opredeljeni smo za glasanje, ali ne učestvujemo oko donošenja projekata, niti možemo da budemo nosioci projekta. To su lokalne samouprave, firme, one koje su neprofitne organizacije. Svi ti subjekti mogu da budu učesnici i da apliciraju za buduće projekte kada naravno nađu određenog partnera sa druge strane. Ono što je važno, Pirot jeste učestvovao u realizaciji projekata prekogranične saradnje iz IPA programa, očekuje, što kažete vi, realizacija onih koji su započeti. Pretpostavljam da uspeh u njihovoj realizaciji, ali i sama činjenica da kažete da će sredstva biti smanjena, podrazumevaju da će biti i velika konkurencija i da treba stvarno biti spreman kada bude poziv objavljen. Da, treba biti spreman, treba biti definisan jasan cilj i to da bude strateški cilj, znači mogu više projekata da budu usmerena, ali ka jednom strateškom cilju. U ovom pozivu šta je novina u odnosu na prethodne pozive, bit će to da će moći da apliciraju i mala i srednja preduzeća. Samim tim se i ta količina, odnosno broj aplikanata povećava. Isti su uslovi, 85% kofinansiranja, 15% učešća one strane koje aplicira, znači to je ostalo isto, ali s obzirom da će biti uključena mala i srednja preduzeća i to će biti za njih opredeljena nekih 15% od ukupnog budžeta sredstava, to je ipak neka cifra gde mogu da se uključe sa dobrim projektom i mala i srednja preduzeća, gde će grantovi biti do 100.000 eura, znači za obe strane. Odlično, to pruža mogućnost, ono što kažemo, održivosti upravo malih i srednjih preduzeća koje dobijaju na značaju. Još jedna tema koju ćemo opet povezati sa privredom i opšte funkcionisanjem, ono što kažemo da je obeležilo prethodnih nekoliko dana, svakako jeste otvaranje istočnog kraka koridora 10, ali to podrazumeva u stvari otvaranje kompletnog, završenje celokupni koridor 10. Vi ste načelnica Pirotskog upravnog okruga, grad Pirot i tri susedne opštine. Iz vašeg ugla značaj ove investicije?
Značaj ove investicije nije samo u ovom trenutku kada je autoput otvoren. Značaj je postao veliki u onom trenutku kada je i počela realizacija ovog projekta, s obzirom da je veliki broj podizvođača bio angažovan sa lokala, znači 90% podizvođača je radilo sa lokala iz naših lokalnih samouprava i bilo upošljeno u fazi realizacije. S obzirom da autoput prolazi direktno kroz grad, naslanja se grad Pirot i dve lokalne samouprave, Dimitrovgrad i Bela Palanka, direktno na autoput, to je izuzetno značajno s obzirom da znamo da je industrijska zona u Beloj Palanci i u Dimitrovgradu i slobodna zona direktno naslonjena na ovaj koridor 10 i ovaj putni pravac koji je u mnogome omogućio da sada veći broj kako domaćih, tako i stranih investitora dođe na našu teritoriju. Imamo primer iz Dimitrovgrada da su sa otvaranjem koridora, odnosno sa najavom da će biti tu koridor 10, sve parcele u industrijskoj zoni prodate. Samim tim investitori su zainteresovani da rade u industrijskoj zoni jer ona radi u režimu slobodne zone, industrijske zone i infrastrukturno je apsolutno opremljena svaka od tih zona, a znamo da je naša slobodna zona treća u svetu i prva u Evropi, čime se i ponosimo. Naravno, tek u fazi eksploatacije ćemo mi videti benefit od koridora 10. S obzirom da smo na tranzitu, da je sada vreme putovanja znatno kraće, da je tih 86,9 km od Niša do granice sa Republikom Bugarskom izuzetno brzo i prohodno, ali i bezbedno kako za putnike, tako i za robu. Imamo taj i benefit da znači možemo i turističku granu da u mnogome razvijamo, s obzirom da je Stara planina sada dostupnija sa autoputa, da se brže i lakše dolaze do te naše planinske lepotice, tako da će i u turizmu lestvica sigurno biti podignuta na viši nivo, a s obzirom da znamo i da su bugarski turisti i blizina granice naklonjeni našoj teritoriji da pune naše kapacitete ugostiteljske, u punom kapacitetu su popunjeni, nadamo se da ćemo imati i veći broj gostiju, samim tim će biti i turizam razvijeniji na teritoriji celog okruga, mislim generalno, jer svaka od naših lokalnih samouprava ima poneki prepoznatljiv brend koji je već sada daleko poznatiji i bliži do odrednice s obzirom da imamo dobru putnu infrastrukturu. Hvala na ovim informacijama i stvarno su značajne u svakom smislu. Hvala vam. Eto, Dunja, čuli smo ono što je važno za jedan privredni ambijent i njegov razvoj svakako jeste i to tržište. Čuli smo evo samo neke od načina za mogućnost protoka kapitala, robe i radne snage. Bilo da su u pitanju projekti koji sada, eto, čuli smo, koji će u narednom finansijskom ciklusu IPA programa prekogranične saradnje moći da, na kome će moći da konkurišu i mala i srednja preduzeća. Bilo je reči o infrastrukturi, pomenuli smo opet kratak je osvrt i na slobodne zone i na povlastice koje one nude onima koji u njima posluju, tako da svakako radi se na i dalje razvoju privrednog ambijenta, ne samo u Pirotu, već u okrugu.